Saša, dobar dan. Dobar dan. Evo, ja sam našao ovakav način da brže, a i da vas ne uznemiravamo, sagovornike, da ovako razgovaramo, slika je dobra, ton je dobar. Igrali ste u Babušnici, ja sam napisao da ste favoriti, međutim... Pa da, igrali smo juče u Babušnici što se tiče same utakmice. Prvih 25-30 minuta nismo se snašli. Primili smo gol bukvalno iz našeg nekog kiksa. Posle od 30. do 90. minuta sve je bilo u našim nogama. Ali kažem opet, promašili smo dosta šansi. Znači preko 5-6-7 šansi. Tako da mogu za igrača utakmice da proglasim njihovog golmana. Reci mi, ti obično imaš problem, dođu ti, ne dođu svi igrači, jesi imao kompletan tim, koliko ste putovali, Babušnica nije daleko? Pa putovali smo 13 igrača, znači fali su Kostić, Potić, Selimović, zatim ovaj mali desni bek Rančić, tu je Veljko Ćirić, koje tu još nije došao i mislim da tu fale još par igrača, sada ne zaboravim, ali 4-5 igrača se fale. Dobro, moram da te pitam, to je problem. Rekao si onako, u prolazu nije došao. Da li to znači da je bio zauzet ili da nije došao? Pa ovi svi momci što sam nabrao, oni su opravdano zauzeti. Znači Selimović i Kostić radili su u drugoj smeni. Mišić je imao nekih porodičnih obaveza, evo nisam rekao da je Mišić, fali Veljko Ćirić, on je radio, Rančić je radio, Strahinja Nikolić isto imao nekih privatnih obaveza, to je ovaj mali novi štoper, Dejan Potić isto ima nekih problema, imao je nekih, mislim, problema, umro mu je otac, porodičnih problema pre 10-15 dana, tako da i njemu moramo da damo malo vremena da se dečko vrati. Očigledno da ti to postaje veliki problem. Sad hipotetički je da si bio u kompletnom sastavu, možda bi bilo drugačije. Imam iz nekih drugih izvora informaciju da tvoji igrači, ja znam, ti nikad ne pominjaš sudije, ali neki tvoji igrači su mi rekli da nisu zadovoljni kako se sudilo. Pa znate šta, opet ne mogu da kažem, Babušnica je dala dva regularna gola, znači tu nema nikakve sumnje da to razjasnim. Ali kažem, u prvi 25-30 minuta se nismo snašli, znači dali su nam gol zbog naše greške i taj drugi gol je isto kao god naših grešaka, ali kažem opet, imali smo na 1-0 poništen čist pogodak, sad kažem opet, to je sve šta bi bilo kad bi bilo, ne bilo 1-1, možda bi nas oni dobili, možda bi mi njih dobili. Ali opet kažem, u drugom poluvremenu još jedan poništen pogodak, posle smo imali preko 5-6-7 šansi, znači bukvalno njihov golman je s linije sve odbranio. Znači bukvalno smo ga pogađali, to mogu da kažem. Ali opet i to je neki kvalitet, opet imamo problema i mi imamo samo jednog golmana, tako kad je on u drugoj smeni, mi bukvalno radimo bez golmana treniramo. Tako da prošle nedelje nismo ni imali šuterski taj trening koji dosta znači i kad ima šuterski trening samim tim i poboljšavaš tu efikasnost na treningu. Dobro, to je utakmica dva tima iz našeg okruga, da čestitamo Lužnici, njima su ovo bodovi veoma važni, da, a što se vas tiče, bit će prilike da ovo nadoknadite. Pa što se nas tiče, mi igramo, kažem, takmičarski fudbal. Znači, igramo za gol više, igramo da to bude što bolje za oko. Sad ne osvrćemo se na tabelu, da smo drugi, da smo peti od pozadi, to mislim, nije bitno uopšte. Mi imamo cilj da ostanemo u ovoj ligi, da igramo što bolje, da igramo lepršavije i to je to. Saša, tvoji principi, trenerski, tvoj način rada, odnos ponašanja je potpuno jasno, tebi sve čestitke, Jedinstvo je bio u velikoj krizi. Morate pitam i to, imam utisak da si ostao ponovo sam. Pa dobro, znate.
znate, što kažu da ne kukamo mnogo mi Piroćanci. Opet kažem šta je tu, mi smo sami odabrali da budemo tu. Jer gledajte, najlakše je prebaciti odgovornost na drugu. Moramo i mi da prihvatimo tu odgovornost. Dobro, ali upravo da li imate? Pa imamo VD predsjednika, još nemamo predsjednika kluba. Upravu, opet tu su par ljudi, tu je Bora novinar, tu je Dejan Filipović, deki što radi u Vodovodu, tu je Sprija i tu sam ja. Znači, ali najaktivniji smo ja i Zoran Cvetković. Znači, baš smo aktivni tu 24 sata. A ovi ostali, oni nemaju vremena, rade, Bora radi na televiziji, Dejan radi u Vodovodu, isto radi odgovoran posao. Oni su izgledali samo na papiru. Dobro. Pa, znate šta, opet kažem, ja razumem i ljude koje radi, jer oni nemaju ništa od toga. Ipak taj predsjednik, bilo ko od sekretar, to mora da se plati. Znate i sami da niko neće da radi džabe. Dobro ste prošli na budžetu sad. Da li ćete imati dovoljno para da završite prvenstvo? E pa sad opet mi gledamo da to bude domaćinski, opet u dogovoru s igračima gledali smo da to bude malo pristojno, da imaju te neke hranarine u skladu sa toliko koliko imamo budžeta, ali vidjet ćemo. Ja mislim da će da opet fali nekih 250 do 500 hiljada dinara. Saša, hrabro, glavu gore i samo napred. Ti si zaslužio da imaš uslove da radiš, nadam se da ćeš ih jedno dana imati. Sve najbolje ti želim. Tako, hvala i da napomenem da igramo u nedelju sa Dunav iz Prahova. Znači, da pozivam sve ljubitelje futbala da se utakmica igra u nedelju u 13 ili 15 sati. To ćemo da vidimo. Zbog 150 km utakmica se ne igra u 11 sati kao što igra. Imate priliku da direktno utičete i na prvu poziciju. Imamo priliku i hoću sad da kažem i vama, hoću da kažem i ljudima koji slušaju ovo, da se ne služe teorijom zavere. Znači, mi imamo 2-3 igrača koje rade popodne tad, gledat će se za mene, da budemo u kompletnom sastavu. Znači, nikakvog puštanja tu nema, nikakvih teorija zavere. Sportski, da. Sportski ćemo igrati, daćemo svoj maksimum, Dunav je jedna kvalitetna ekipa, znači mu daćemo 100% prvo. Zbog nas da pobedimo, drugo, da olakšamo Tanasku Rajiću, da ostvari svoje ciljeve, da uđu u ligu, jer to je naš klub, znači imat ćemo obostrano zadovoljstvo. Mi da dobijemo, a da i njima olakšamo.